Vreme je za prelistavanje. Sa mnom u studiju dragi gosti, Dragan Popović, kolega novinar, i Miroslav Mića Berić. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje ste. Kako je krenulo vaše jutro? Evo, osveženje, je li prijavo osveženje? Pa, lepše se spavalo. Lepše se spavalo. Tako da sad otvori se prozor, tako da već sad možemo da uživamo u spavanju posle onih silnih vrućina. Evo, ovde smo zatrpani novinama, jeste prelistali malo dnevnu stampu, kako se informišete? Pa, iskreno, u zadnje vreme manje nego ranije, naravno sada, uglavnom preko vreme mobilnih telefona, tableta i to, pa se čita i preko sajtova i to, tako da, ali uglavnom tako uz neku kaficu prelistao novine, neke koje mi odgovaraju, da kažem. I ovako kod nas? Sve, sigurno ne. I ovako, ovde ovako ispred, pa moram da pogledam. Da, jednom godišnje nije loša. Jednom godišnje. I pretpostavljam sport najviše. Pa dobro, da ne lažem, prvo što uzmem to je sportski žurnal, iskreno, a onda posle neku dnevnu štampu, mislim, uglavnom su sve te slične vesti, tako da prelistavati više novina, izaberem ono koje mi najviše odgovara. Pisalo se ovih dana, pre nego što pređemo na sport i dam reč Draganu, koji je naravno više upućen, tako je, u kompletna sportska zbivanja, ne samo u košarku, o kojoj ćemo najviše govoriti. Imali smo danas iz MUP-a priču vezanu za bezbednost u saobraćaju. Da li ste pratili to? Kreću zaista ove akcije sada, vezivanje pojaseva, prevoz dece na pravi način, merenje te srednje brzine? Pa ništa, apsolutno podržavam to i da kažem, ja se trudim da poštujem sve propise, naravno uvek se desi nekad neko, eventualno neko možda prekoračenje brzine, ali nadam se da to vezivanje pojasa, apsolutno sam za, kao i kompletno sve mere radi bezbednosti i pogotovo dece. I da, i to tako treba da shvatimo, da se zaista sve čini zarad bezbednosti. Naravno, i još drastičnije kazne treba primenjivati ko se ne pridržava propisa u blizinama škola. Tako da to je ono broj jedan i mislim da tu ne treba biti, ne treba da imaju sentimentalnosti i praštanje, jednostavno tu stvarno ljudi treba da shvate da u okolini, u neposrednoj blizini škola moraju da voze pažljivo i da pogotovo da poštuju pešački prelaz. I tome je zaista poklonjeno najviše pažnje, dakle, deci i oko škole. Večernje novosti su istakli na naslovnoj strani Sveti Sava, osnovna škola u Vrčinu. Đaci su, evo, u uniformama. Uniforme je dizajnirala Dragana Ognjenović i zaista su slatki. Šta kažete o tome? Mi smo nosili uniforme, čak sam i ja zakačila taj period, i evo ponovo se vraća uniforme u školu. Pa dobro, ja sam čak zahvatio, ja sam bio i Tito Pionir, tako da i marame su tu bile. I ja sam, možda poslednja generacija. Da, malo pre smo popija se dotakli te teme i... Da, kao da je neko prisluškivao. Složili smo se da je to, ja sam apsolutno za i ja bih uveo da se to, da se vrati kao nekada, da jednostavno deluje lepše i deluje i otmenije. I baš sam pročito tu, mislim da sam juče pročito tu vest da je u jednoj osnovnoj školi jedna naša stiliskinja, kreatorka, dizajnirala uniforme, jeste, Dragana Ognjenović. Sada ne mora da to bude svako da kažem, ali jednostavno kada bi, ja bi glasao kada bi bilo da se opet uvede kao obavezno nošenje, pogotovo da kažem u tim. I nekako tu onda nema razlike među decom, svi su obučeni isto, nema ono, ova ima bolju majicu, farmerke, patike i tako dalje, uniforma je za sve i to je između ostalog dobro. I da sada postoje drugi problem, da pored uniformi trebalo bi razmišljati i možda i o zabrani unošenja mobilnih telefona, pogotovo ovih mlađih generacija, recimo. Da, to je sada to, ovo je vreme, to je sad kao deo. To je dobra sugestija, jel? Da.
Apsolutno se slažem. Ja sam malo konzervativniji što se toga tiče, ali mi ovo sa uniformama, evo baš mi će reći malo pre ovaj. Ti prvo daješ identitet deci da su učenici. Da oni shvate da su učenici, a i oni koji ih prate, gde god da ih vide. A druga verzija, ajde nekako malo modernija, pa da tu čitavu priču onako malo obogatimo, da se bar znaje s koja škola su. Ima i tog obeležja. Meni i to znači da identitet prvo učenik si, drugo učenik te škole daje na značaju i džacima, a verovatno i profesorima i nastavnicima. A i uopšte kompletna slika je daleko kada vidiš džake uniformisti. A to, da li će biti kreacija ovako i onako, mi će malo pomenu Armani, ali sad pošto vidim da je malo, ali odlično je forma. Nadat ću Đorđe da vidim koliko može. Da bude kreator, ali... Nadat ću Đorđe posle emisije da vidim koliko može pomoći. Ali ja se slažem. Dobro, momci, šta imamo? I ovo za mobilne telefone se apsolutno slažem. Jeste, to je zaista dobra sugestija. Neko mi je uvodio neke mere restriktivne nego... I odvlačenje pažnje i... Da. Šta nam je sa sportskim zbivanjima, evo, Pope, preuzimaš? Pa eto, zašto mi će ovde, ja sam odušeljen i prvo pitanje, otkud da nisi u Istanbulu, vidim da ne znam ko nije. Pa dobro, sad ne znam da li možda za završnicu, mislim, iako je počela završnica, ali mislim da ove godine će ostati u Beogradu i pratiti uz male ekrane. Uz milione poklonika košarkaške igre, šta ko to kaže? I jedno 4 miliona selektora. E, vidiš što je odlično, uvertirao. Sale je vrhunski play bio, igrač. Ima sad ekipu sa kojom radi dobar i trenerski posao. Obično je neophodno da prođe jedan izvestan broj godina, da čovjek sazri kao trener, koliko god bio dobar igrač. E sad ti sa ovog aspekta da si bio i igrač u nekim situacijama, evo sad gledaš Saleta kao trenera, koliko misliš da ovom... prebacuje ono svoje igračko na trenersko, a koliko misliš da je tu neke stvari i morao da menja? Pa mislim da je Sale napravio da smo mi pravi tim i napravio je jednu izvanrednu atmosferu i vidi se i opustio igrače i jednostavno radi stvari koje je radio i kao igrač kada je bio lider reprezentacije, kada je u nekim trenucima kada treba da opusti, kada da napravi atmosferu, kada treba da se zategne atmosfera i tako. Mislim da je jednostavno mi delujemo kao pravi tim, onako kao da kažem porodice, jednostavno da se tačno zna, da se zna hijerarhija, da se zna ko šta radi. Jednostavno imali smo veliki da kažem problem sa povređenim i igračima koji se nisu odazvali, znači jedna cifra recimo od prošle godine, mislim da je 7 igrača konkretno, evo da kažemo iz prve petorke koja je igrala u Riju i samo je Bogdanović tu, tako da jednostavno to stvarno ni velike ni Španija ne može da izdrži i ona ima por, ali nema toliki broj i toliko broj bitnih igrača. Mislim da je Sale za sada izvukao maksimum i mislim da će da nam tek, nadam se i odnosno siguran sam da nam tek prestoji uspjeh. Uvijek me je zanimalo, srce je nekako neophodno na terenu, ne samo u košarci, uopšte u sportu. A koliko emocije mogu da poremete igraču? Pa kako mogu, naravno, i kada se previše, da kažem, i uđe i emotivno i da kažem, psihološko nespremnu utakmicu i to su recimo prevashodno utakmice protiv reprezentacija kao što su, ne znam, Hrvatska ili recimo ko što je postojala mogućnost da se već u osmini finala sastavimo sa Crnogorom, ja taj utakmice ne volim u smislu zato što nekad nije presudan samo kvalitet, koja reprezentacija se bolje pripremi, koja uđe mirnije u utakmicu, možemo da budemo ili neka reprezentacija bolja, ali jednostavno tako da, eto, drago mi je da eventualni protivnik koji je mogao da bude u polufinalu Hrvatska ispala, jer te utakmice su nisu lake za igranje. Da, i upravo to kada se uđe previše, upravo to i neko sa prevelikom, kada se uđe sa prevelikom željom, može čovjek igrač da se gori i da ne pruži ono što realno može da pruži. Ja već spomenuo polufinale, tek treba da igramo četvrtfinale, čisto sam rekao to i ne volim da preskačem, ali jednostavno sam to hteo da se nadovežem na to koliko te utakmice. Moram da ostanem u ovom pitanju. Šta je gore?
biti potpuno indiferentan, izaći, ono, baš me briga, ili ovo što se sad pa, nagomestio, pa onako, moguće pomoći kao da previše... Sportski, da kažemo, ovaj, sportski treba biti naš panovan. Naš panovan, da je jedno samo, naravno, ne, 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 apsolutno ne. Srce se i dobije i gubi. Srce apsolutno na teren i to, ali jednostavno treba znati onako da, da ne, ne, ne pregoriš u želji. Da. To ja, može da bude. Hrvati su gledali sad protiv Rusa, ono nevjerojatno. Šta je? Oni se ne slažu u tim. Pa ne znam, jednostavno... Ne, ne, ne postoji objašnjenje za treći šut tim. Pa ne, uopšte ne postoji objašnjenje da, da takva reprezentacija je sa tako kvalitetnim pojedincima ja, jednostavno ne može da uradi. Pa moguće, iako to na terenu nekad i nije dobro kada jedan drugi non stop to overavanje i posle greške i posle, jednostavno postoji, treba treba nekad i doći do konflikta, doći do neke razmirice jednostavno da, da se napravi. Konflikt. Tako e, da, da, a šta je konstruktivni konflikt? Ja, gde je ta granica? Gde je ta granica? To je jednostavno, to je bilo i u, da kažem i u vreme zlatne generacije ovaj, košarkaša, da kažem i, bilo je više zlatne generacije jednostavno, pričam o nego koji sam ja učestvovao. Bilo je tu i nervoze i svađe pričamo na terenu. Pričamo Bodiroga, Đorđević, zanimljivo. Pa naravno, da, Divac, Paspalj, to Savić i tako Bodiroga, da. I tu je bilo i razmirica i na terenu bilo je tu. Nečega je dosta toga što se ne vidi na, na, na malom ekranu ili neko, da, ili u prilistavanju. Da, jednostavno, ali to su neke stvari koje, koje pomažu u, u stvaranju, u sklapanju kocke. Pa šta, na primjer, šta, šta je to što je konstruktivno? Gde je ta granica? Je granica, teško je to reći. Ne, kažu, da granica sad, je da ne dođe do tuče. E, pa to nam kažete. Znači, može i... Čiji, granica je samo verbalni konflikt. Dobro. Sutra igramo sa Italijanima, danas su dve četvrtfinalne utakmice, Nemačka, Španija i posebno, sad izdvajam svoje mišljenje, sve ne u nameri da, da privatizujem sad ovaj razgovor, ali meni se čini da Slovenija i Letonija igraju najinteresantniju, da ne kažem najlepšiju, to je težak je to pojam, ali najinteresantniju košarku na ovom prvenstvu. I sad mi ću ti reći, slažeš li se ili... Slažem, slažem se i mislim da će biti prava poslastica za gledanje. I dve reprezentacije koje su, ne mogu da kažem najprijatnije iznenađenje, ali reprezentacije koje deluju možda i najbolje u ovom trenutku, najrazigranije, timski puni samopouzdanje na reprezentaciji Letonije koja iz utakmice u utakmicu igra sve bolje. Zvuči nevjerojatno da oni, da oni to li sad... Sa, rekao. Mislim, naravno, njihovo glavno oružje šut za tri poena, imaju NBA asa, veliku zvezdu, Porzingisa, ali jednostavno igrači koji ulaze s klupe, članovi prve petorke sa takvim samopouzdanjem igraju u velikim procentima šutiraju za tri poena, da, da je to stvarno neshvatljivo. Oni mislim, meni deluju kao pravi, kao jedan porodica. Pravi tim kao porodica i, i trener reprezentacije Bagatskis, mi smo bivši saigrač, igrali smo u Žalgirisu jednu sezonu i jako, jako smo dobri prijatelji i mislim da je on je tu već šestu ili sedmu godinu. On je počet onih kategorija. Naravno, i tako da on sve njih zna od malih nogu, tako da jednostavno mnogo znači i taj kontinuitet. Kontinuitet trenera, kontinuitet igrača koji iz godine u godinu igraju zajedno i poznaju se i evo. I stvarno, a sa druge strane, Kokoškov je pokazao da je jedan veliki trener koji je kod nas možda nije toliko isforsiran u medijima i to je samo zato što nije tu. Samo zato što nije tu, upravo to. I ja se nadam da ćemo jednog dana biti ponosni njega, da će možda biti i trener u NBA ligi. Jednostavno, njegova karijera je izlazna i kao što vidite da reprezentacija Slovenije, kad pogledati igrački, to nije reprezentacija koja, od koje zastaje dah, ali jednostavno uz dva velika, velike zvezde, velika, ali jedan u, do, da kažem, u začetku, to je Dončić, i jedan NBA-as, on je stvorio da, tačno da se, znači, to je upravo onaj tim i hijerarhija koja se zna i sistem i jednostavno ne bih znao ko je favorit i jednostavno ono, do, mislim da će ta utakmica da voleo bih naravno i zbog Kokoškova ovaj, da
da Slovenija pobedi. A mi pričamo upravo o tom nekom psihološkom momentu igrača. Evo ga naslov u večernjim novostima, Saletovi časovi psihologije. Pa da, Sale je, to sam u priči sa Popom baš pred, neposredno pred emisiju, malo igrače sklonio od, mislim, nazove izolacije. Izolacija nekad, karantin, to je kada se promeni eventualno neki drugi hotel, jednostavno tamo nema tih mogućnosti, igrači su smešteni svi u jednom hotelu, ali je želeo da skine pritisak sa igrača, da ta dva dana, da nema kontakta sa medijima, jednostavno nekad i novinari preteraju sa, ja kažem, i sa pitanjima i stvaranje pritiska, onda sigurno želi u tom hotelu, koliko god su rigorozne kontrole, ulazi uvek neki naš usunja, pa traženje karata, bilo čega, tako da to sve to stvara neki pritisak i odvlači pažnju igrača sa one najvažnije stvari, a to je fokus na utakmicu najvažniju na prvenstvo, to je četvrtfinalna. To uvek se da su ta utakmica. Zašto je ona najteža? Zato što kada se pobedi, ulaziš u borbu za medalje. Znači polufinale, eventualno i poraz u polufinalu, imaš opet šansu za bronzu, ako izgubiš poraz u četvrtfinalu, bye bye. Šta si uradio, ništa. Tako da je to najvažnija utakmica na svakom prvenstvu. Naravno, bila je i osmina finala. Hvala mnogo. Nažalost, Pope, pogledao si, ali došli smo do kraja. A možemo još tri pitanja. A Farma? Današnjeg prelistavanja gosti su bili Miroslav Mića Berić i Dragan Popović.